Počnemo još uđu i danas nastavljamo preživljavanje na jedan blok. Okej, tabla. Pa ajde, za početak vidimo šta mogu da pravim. Okej, nether portal ne mogu, automatic bookshelf možda, kuće na drvo, okej, mogu. Zombie farma, cobblestone generator, zamak, to sve ne mogu. Iron farma ne mogu, ja mislim. I naplavi kuću za pile. Okej, rekao bi da je ono tamo kuća, tako da smo to rešili. E, sada, možda bih zapravo mogao iron farmu. Ne znam da mi je potreban redstone, ali mislim da je potrebno ono da nađem villagere i jednog zombija da turim u sredinu prilike, tako nešto se sjećam. Zato nam nije potreban redstone, ali su nam potrebni siljaci koje nemamo. A uskoro pada mrak, tako da idemo da spavamo naš sleep tomat. 4000, tako ljudi, upgradeovali smo ga, sad nije više 300, 4000, zato što ima PVO sistem, imamo da spavamo. Uš, što sam lepo spavao danas, to je neverovatno, ljudi, mogu vam opišem. E da, inače, ljudi, zaboravim se da kažem, malo će češće da izlaze epizode van bloka, pošto sam provalio da ga ne snijam mnogo, a da to volite da gledate, tako da ću više da snijam Minecraft. I sada je vreme da se bacim na ovu člansku tablu, ako ste pisali komentare, sad ću da vidim. Okej, ovo me zapravo iznenadilo, nula komentara, ljudi, šta radite to, bre, ja sam teo ovdje da vas upišem. Ljudi, napišite Sleep Tomat 4000 ako hoćete da dođete na ovu ovde tablu i predložite šta da napravim. Ali u redu, za sad bih rekao da mogu da pravim kuću na drvo. E, samo ja da provjerit, sam ovo napravio? Jesam, ovo sam napravio, u redu. Ovo sam zapravo hteo da proširim, koliko se sjećam. I dodam kao neki izlaz kako se spaja s ovim, otprilike s ovom šupom. Tako, ajde da cepam drva. Zapravo ne znam da li mora da cepam drva, možda već imam. O, okej, zapravo imam dosta. I stvarno ću ono morati pokolje malo ove krave i ove svinje. Okej, napravio sam dosta slebova da proširim dosta moju bazu. Okej, ovoga malo su upgradeovali bazu. E sad, mogu bih još malo ovo da proširim negde. E, ili zapravo krenem da pravim ogradu kao neko. Okej, evo, stavio sam ovdje malo ograde, tamo sam malo proširio i sad mogu da krenem ovo da radim. E sad, pošto je ovo od oak wooda, razmišljao sam ovo da bude od sprusa možda. Ili da zamenim ovo da bude sprus. Znate kako, meni je ova kuća veoma ružna. S obzirom da ću ovo da spojim, možda bih mogao samo da ignorišem to. Ok, idem 6 u vis. I sad ne znam šta bih mogao da stavim skroz gore, ali bih hteo nekako da se krov spušta kao vamo. A ovo će mnogo ružno da izgleda, ja ne verujem. Nekako je sve monotono, pogledajte ceo pod. Ceo pod je od ovuka. Pa dosta sam napravio ovih slebao, samo ću da ih iskoristim da proširim, a uzet ću, mislim, ovo ovde drvo, pa ću s tim da spojim. Da, proširit ću s ovim oak slebovima, ću da proširujem, a pravit ću s ovim sprus. E sad, koliko ovdje ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ajde ovako, samo ću da ga spojim na pola, znači polovina od 9 je 5. 1, 2, 1, 2, 3, 4 i 5 je ovdje, tako da ajde, ovdje ću da napravim. Stvarno ne znam na šta će ovdje liče, da vidim kako bi izgledalo na svaka dva. Ljudi, inače, ja znam veoma dobro da gradim, ali ne znam zašto sam krenuo sve da pravim ovako ružno. Možda ovako, realno, ne znam za ovo i ovdje kao polu blok, ali ajde, vajda možda prođe. Ništa, idemo spavamo u Sleep Tomat 4000, opa, dobro jutro, danas je novi dan, danas će da napravim ovo ovdje, 100%. Ovo, mnogo mi se ne sviđa ovi stubovi, samo ću da skinem sve ovo pa ću vidim posle što ću radim s njima. Okej, isto je u redu. Eh, sada šta mogu da uradim? Možda bih ovdje mogao da dodam ovako jedno. I kako bi to izgledalo. Pa dobro, zapravo bi, čekaj, ako stavim još ovdje, e sad ili ovako, a ne, bolje ovako, stavim to tu i na to stavim ovako stepenice. A, ne mogu. Okej, mislim da ću ovako samo da stavim, znači to tu i to tu. Bre, kome zove u sred snimanja? Okej, imam zapravo neku ideju kako bi ovo moglo dobro da izgleda. Da, ovo bi, ovo bih srušio 100% i moram da napravim još alata i materijale. Ima materijale? Da, ima materijale, to je glupo pitanje. 2000 years later. Okej, razmišljao sam ovako da napravim, ali mi treba dosta logova, tako da ću morati još da cepam. Ne znam da ću to van kamere dok ne budem snimao ili sada, ali kako god bilo, ja više drveće nemam, a pao je mrak, tako da moramo da idemo brzo spavamo naš Sleep Tomat 4... 4000! Kako sam lepo spavao, to je nevjerovatno, u redu, da, ovo da zatvorim. I sada, da, u redu, znači, nemam više log nego mi je pao malo pre onaj, dobro, nije bitno. U redu, ajmo, ovo sam teo da stripujem, ne znam kako bi izgledalo, mislim da bi lepo izgledalo. Mislim, s obzirom da je ova kuća od ovuka, razmišljao sam i nju da promenim, ali da ostavim kao ovaj ovdje ovuk drvo, kao tu neku fondaciju. E da, ovo isto mi je trebalo jedno, ovo nisam mogu da nađem. Dobro, da, ovdje kao što vidite imam prolaz i mogu ono da uđem u svoju ostavu.
Razmišljao sam čak možda da uništim ovdje i da samo mogu da uđem preko ovog ovdje, ali možda ipak ne. I da, ovo ću definitivno promijeniti u spruce wood. Samo očekam ovo jednom da izraste, znate, u skorije vrijeme. A evo ga log, dobro. U redu, on ide tu, bam. Ne, slučajno sam ovo stripao, u redu imam za mene. Jel, što je najgore, ovo nema baš neke velike razlike. Dobro, zapravo ima, baš se vidi da je svetlije, ali ono, može realno da posluži za nešto drugo. E sad, ovdje sam htio da stavim neke prozorčiće i da ovo ovdje isto nekako da ogradim, ne znam kako. Ne želim samo da se vidi, to je problem. A možda i nema veze, čekaj ovo da sklonim kako bi izgledalo. Stavit ću to tu, uzet ću ove slebove. Ok, znam od prilike šta bih mogao da uradim, ostat će ovo ovako jer šta da mu radim. Ali isto mi treba put do tamo, tako da ću ovdje možda da napravim jedna vrata. Samo daj ovo ovdje da stavim da bi se podudaralo. Pa dobro, ne znam iskreno šta da mislim ovom. Da, ovo... Ovo je moglo 200 puta bolje se napravi, ali dosta sam vremena potrošio samo na cepanje drva, tako da... Aj nešto drugo da radimo, molim vas. E da, moja farmica, totalno sam na nju zaboravio. Zaboravio sam da moram da hranim svoje ove ovce i prasad. Ne prasad, kako se zovu? Svinje? Ne, svinje bre, krave. Evo su moje kokoške, gdje ste bre, evo vam malo da jedete. E ovo je mali porasao, da bre. Samo brate, mora ti kažem nešto, sin mora da ti umre, jer tako sam ja odlučio. U redu, moram nekako i ovo juk i drvo da premestim odavde. Ovo mora da se proširi, do krajnjih granica, koliko god da može će da širim. Koliko imam bespotrebnih stvari, ali nekako su sve potrebne. Ja ovo ću već da proširim malo i da, nešto dodešta sam se setio. Koliko ovaj video sakupi lajkova, toliko ću da stavim ovih bobica. Tako da ako ovaj video skupi 100 lajkova, postavit ću 100 ovih borica. Ok, nisu borice, nego bobice. Šta mi je? Tako da ako ovaj video sakupi 100 lajkova, posadit ću 100 bobica. Fair trade, ja bih rekao. Ok, ovo sam produžio, samo neću još da osvetljava. Ovdje će vjerojatno se stvore neki mobovi, ali će da se ubiju o bobice, samo ovo da vratim. I konačno mogu da idem na spavanje. Nekako mnogo brzo prolaze dani kad nešto radim, ono, ne kontam. Ok, ovo ću da završim do sljedeće epizode ili u sljedeće epizodi, a sada bih mogao da pravim kuću na drvo. E sad, kako ja da napravim kuću na drvo? Pa, dođemo lepo ovdje i nađemo sapling. Ok, imam jedan sapling, nema šanse. A da, bio sam pravo, nije bilo teoretske šanse. Vidim da sam je možda našao jungle, onaj sapling, možda su mi dali jedno. Da, mislim da nemam jungle drvo. Da, mislim, da, nemam 100%. Sad ćemo da uđemo ovdje, ovo ćemo da napravimo, da proširimo za dva. Uzet ćemo drt i ovdje ćemo staviti 4 saplinga i to bi trebalo da radi. Nego, da li imam kosti? Ja nisam najsigurniji, ali treba mi još ovih drva, jer ono, treba ovo da završim. Ja samo sam teo ovo tu da stavim i ne znam da, na i ovdje ću se stavim, što fali. I po šta sam beše kraja, da, po kosti. Ili ako već imam negdje bone meal da ne uzijem kosti sad za žabe. Što je najveće, nema. Ništa, onda moram da pravim onaj kompozer, kako god da se već zove. I ti vajda tu, ne, kako se pravim? Evo ga, kompozer, samo slebo je u redu. O, okej, ovo je već izraslo, tako da mi ovo nije ni potrebno, to zato što je tick speed malo povećan. Jer sam ja veoma zauzet čovjek i nemam vreme. A sada, kako ovo lepo da izgleda? Da li je možda moguće ovdje dodati kao još 4 ovako puta 4 i onda da se tu kao pravi nešto? Mislim da nije, a i nekako, ne znam da li je ovo drvo dobro za... za ono, za kuću. Stvarno ne znam da li da čekam jungle. Ja mislim da ću dobiti tamo jungle sapling, tako da evo neko ostane ovdje za sad pa ćemo da vidimo kasnije šta ćemo. Da, ne znam kako da pravim kuću na drvo bez jungle saplinga. Mislim, mogu bih ovdje realno, mogu bih da stavim na ovo drvo i još jedno drvo, ali ne znam kako će to da izglede iskreno. Ajde napišite u komentarima šta mislite da je bolje, da li da čekamo jungle sapling ili da čekam, ili da napravim ovo veštački da izgleda. Znači ovo drvo da napravimo da bude veštačko i onda tu da napravimo kuću. Napišite u komentarima šta vi mislite. A do tada ja bih mogao po prvi put u ovoj epizodi da zapravo kopam ono što treba da se radi zapravo u ovom serijalu. Ovo ću stavim ovdje samo i ako nešto treba. Mogu da stavim? Mogu u redu. I ništa, evo mi da ovo kopamo. Ljudi, ja mislim da je došao update jer neće više da se kopa. A ne, evo ga, stvorilo se što? Gledaj ovo što baguje. Ja ne znam šta je ovo, zašto je sad ovo ovako? A upo brate, pa ovo nije normalno bro, kako je ovo ovako da kopam? Ja, da li je to zbog ove nove verzije? Ako se ovo dešava zbog te verzije, ljudi, ja mislim da se ovako sporo kopa zbog nove verzije, 1.24, ovo inače 1.16.5 mapa ako se ne varam, i u njoj kao ono, ona možda radi i do 1.21, čini mi se, tako da mislim da ću u sljedećoj epizodi morati da se vratim u stare verzije. O, nema šanca ovako da se kopa bre, ovo nije u redu ako me neko pita, čekaj da vas da razblažim, mislim odavno. To je to da je epizodi, ljudi, ja se nadam da ste uživali, ako jeste ostavite like i mi se vidimo u sljedećoj epizodi.
Ćao.